Uroše, dobar dan, kako si? Dobro sam, hvala na pozivu, pozdrav svim tvojim gledalcima, tvom kanalu, Kongu, gori Srbiji. Balkan gori, gori Balkan, sad u nama. Da. Šta ima kod tebe? Dugo nemate, ljudi se pitaju gde si, šta radiš i čime se baviš, šta se dešava? Tu sam, evo, kod mene smo na Dorćolu, Skadarlija. Tu mi je prababa živela, pored kapije, ulaz u Skadarliju. Tu su mi svi. Ništa, treniram, šaljem rezimeje po celom svetu, čekam neke pozive, 1000 možda, 2-3 će biti sigurno. I tako, zdrav život, zdrava hrana, malo keto, malo fasting i tako, malo TikTok, Uki Čertić 011 TikTok, Uki Čertić 011 Instagram, zapratite me i tako. Sve i svašta, show biznis, filmovi, televizija, Instagram, TikTok, ishrana, teretana, standardno. Kažu da ste otvorili TikTok da biste zarađivali, da li može da se zarađuje na TikTok? Pa, otvorio sam najviše TikTok da bi bio u kontaktu tako sa fanovima i sa ljudima koji me pitaju, koji žele da me vide i dosta imaju pitanja što se tiče filmova, kakav je, ne znam, Tom Cruise, kakav je Danny Trejo, kakav je Danny DeVito, kakav je, ne znam, Dolph Lundgren, Sylvester Stallone, onda, kako je u zadruzi, da li je namešteno, da li nije namešteno, kakav je Filip, kakav je Žika, kakav je Mika, kakav je Zorica, i tako, imaju dosta pitanja. Šta uzimaš od suplemenata, koliko treniraš, u koje doba treniraš, kad doručkuješ, kad ne doručkuješ, koliko vremena između obroka, svašta, milion pitanja. Znači, najmanje volim da pričam o tom formatu, ali nisam licemer, bio sam i sam učesnik 3 različita realitija, ali tebi sam rekao danas i svi drugi da znaju, završio sam sa temom tom, znači, ne zanima me. Znači, vi ne želite više da pričate o realitiju? Nikad nisam. Moje pravilo zlatno je, takođe po izlasku iz VIP Velikog brata pre 10 godina, nikad nisam davao intervju. Po izlasku iz Parova nikad nisam dao intervju na temu realiti. Ne želim uopšte da reklamiram taj format i taj koncept. To je za mene užas. Ja tamo uđem svakih 5-6 godina da uzem jako dobre pare. Ljudi pomešaju da li dobijete pareline i radite za džabe. Da, sigurno radim za džabe. Ja koji zarađujem na setu i to, znači ne radi se ništa za džabe, niko nije na televiziji za džabe. Jedino TV gostovanja u emisijama, da. Čak se i preko u Americi i Kanadi plaćaju gostovanja. Recimo ja da dođem kod tebe ili odem na Prvu, na Pink, na Novu, to je sve plaćeno preko, ovde se to ne plaća. Nekada se plaćalo i u Srbiji, Jugoslaviji, bivšoj, tako da to je to. Naravno da ne ulazimo za džabe, nismo ludi valjda. Znači da ljudi može i tebi da gledaju na TikToku ako niste više u realitiju? Mogu da me pitaju svašta, Uki Čertić 011, da, mogu. Svaki dan Instagramu isto snimite live-ove? Instagram ne palim live nikad, ne objavljujem TikTok live-ove na Instagramu, to su dve različite za mene društvene mreže i ne želim uopšte, nisam ih niti povezao, niti kačim slične stvari, tako da ako neko želi da me zaprati i gleda na TikToku, mora da ode Uki Čertić 011, jer nikad neće znati ako me prati na Instagramu. A palim se ujutru u 7-8, na pola dana i uveče, na po sat i po dva u cugu. Tako da ujutru, posle podne i uveče, po sat, dva posvetim, igram mečeve. Juče sam i ja bacio $50 u giftovima drugim ljudima koje ne poznajem, bacaju ljudi meni. Čujem za neke astronomske zarade, to što pričaju ljudi, podelite sa 5. Kao što lažu za honorare u realitijima, tako lažu i za honorare na TikToku. Tako da nije to baš tako lako. Ljudi koji zarađuju na TikToku, oni su po 10 do 12 sati dnevno na TikToku, imaju po 100.200 pratilaca. Tako da, i naravno, uveličavaju koliko zarađuju, tako da, eto. Ali može, da, može, naravno, se zaradi. Znači, vi ste odlučili
nikad više pričati o realitiju, nikad više i da uđete bilo šta. Ne želim više da pričam, ne želim da uđete više. Nikad više u životu. Jedino bi ušao u Survivor, ali neće me zvati jer sam čuo da oni ne žele ljude koji su bili u drugim realitijima. Tako da šteta, ja sam teo Survivor odavno, još pre 10 godina, ali su gasili jer je to skupa produkcija za nas. Ovo su ljudi iz Turske koji su producenti Survivora na Novoj, jel Nova, jest? Tako da ne, nikad više ovaj koncept gde se ubacuju ljudi koji imaju ozbiljne dosijeje, gde koncept koji normalizuje izdaju i varanje žena, muškaraca, muževa, supruga, nikad. I nije to samo što kao meni to smeta, ne, mislim, šta mene briga da li moj komšija vara ženu, ja mogu da mu kažem nije u redu. Ne želim da budem deo toga, ne želim da pati moje zdravlje, moj bioritam da se menja, da ne želim uopšte da budem u kadru sa ljudima koji misle da je glavni grad Španije Meksiko sa 30 godina, eto. Mislim da sam kao neko ko je završio koleđ u Kanadi, proputovao petinu planete, dokazani kaskader na hollywoodskim produkcijama, neko ko me baba nastavnica, majka inženjer hemije, nije mi tamo, ali iskreno shvatio sam da to nije za mene. Ja ne mogu to, evo priznajem, nije za mene, ja to ne mogu. Ne mogu ja to psihički da podnesem. Ne znam, možda da ja lošije živim, možda da nemam hobi, profesiju, zanimanje i da mi je to jedino, pa čak i tad ja mislim da bi otišao, pobegao. Nije, evo priznajem, znači to nije za mene, ja ne mogu to. Znači, veruj mi da sam ostao do jula, mogao bi da kupim stan od jedno 50 kvadrata na Dorćolu, izašao sam posle 3 meseca. Ne mogu, ne mogu, nije za mene. Ne mogu ja da ne razumem da neko se predstavi da je glumica i da ne može da mi nabroji 3 predstave, da se neko predstavlja kao zaštitnik. Neću ošto da spominjem. To je to. Nije za mene, nemam ja taj mozak i to je to. Ne mogu. Eto. Bio sam u zadruzi 1-2,5 nedelje, sad sam bio 3 mjeseca, u parovima 4. Ne mogu, nije za mene. Jeste. Puno dešavanja se dešavalo u Srbiji, masovno ubistvo, ali sada po prvi put da vidimo u školi tako se dešava, dečak od 13 godine tako je uradio. Koji je uzrok? Da li su roditelji, da li je država kriva, da li je ono što oni gledaju na TV, šta se dešava? Po vas, koji je uzrok? Pa, moram da budem fair i da sad, iskreno ja bih, nije kriv, pošto sam ja živeo u Kanadi od 95. Masovna ubistva po školama i gimnazijama se u Americi dešavaju preko 20 godina. Kada nije postojao Instagram, Facebook i TikTok, dešavalo se Columbine High School shooting, znači upišite Columbine shooting, 27 ubijenih, ja mislim, nije postojao Instagram, nije postojao TikTok, nije postojao Facebook. To su ljudi sa ozbiljnim dijagnozama, to su ljudi koji idu na internet i čitaju neke stranice, da li fašističke, da li ekstremističke, znači ekstremizam neki, to su ludi mozgovi. Ima tu malo i kućnog vaspitanja, ali opet svaki roditelj će kaže da ono, nemoj goluba da upucaš vazdušnom puškom, a ne dođeš i svoje ono, đake, svoje prijatelje, poznanike, to su mozgovi neki, definitivno nije kriv ni Kardashian, ni Paris Hilton, ni Survivor, ni TikTok, ni Instagram, ni bilo koja farma, zadruga, bilo koji New Jersey Shore, znači nijedan reality nije kriv za to, krivi su, brate, ne znam, loši geni, brate, ludi ljudi, ne može to normalan čovjek da uradi. To normalan čovjek ne može da uradi, ma koliko bila jaka propaganda, ali ja sam za da se reality ne pušta pre 11 ili 12 uveče i ja sam također za da niko ne može ko ima kriminalni dosije, a pogotovo nasilje u dosijeu. Ok, vožnja u pijanom stanju, ne znam, uhvatili te sa jointom i to. Kogod ima nasilje ili krvni delik, ne daj Bože, pucnjava, pljačka, ubistvo, tuča, teške telesne ili bilo koje, ja bi stavio da kogod ima dosije ne može da uđe u realitet.
Znači, ne može neko da bude, evo, ne mogu ja prvi da pokažem neki, ja jesam i sportista ceo život, to, a brate, ja imam u dosijeu posjedovanje pištolja. Ne mogu da uđem u reality. Ja bi zabranio ljudima kao što sam ja i kao što su drugi ljudi. Eto. Čak ja imam samo jednu stvar, ali nema veze. Niti je to bilo u nekom pljački, nasilju, bilo neka glupost, ali opet imam, brate. Tako da ja bi zabranio kogod ima kriminalni dosije da može da kroči na televiziju u bilo koji format. Ne može da bude ni voditelj. Znači, mora da bude iza kamere, urednik, asistent, kamera operator, tonac, Đoka Marijanović. Ne može, brate, on da bude ispred kamere i da cela Jugoslavija, bivša i Balkan znaju da on radi, a ima kriminalni dosije. I to je to. Da li on ne utiče na društvo? Znači, sve što se gleda na televiziji, znači, ne pričam samo o realiziji. Evo, juče je izašlo na portalu Nova da je jedan od učesnika, neću da spominjem ime, gostovao na Happy televiziji i objašnjavao kako može čovjek da se ubija da te ne uhvate. I taj isti čovjek je 5 puta pozvan u reality, iz 3 realitija izbačen zbog nasilja. Znači, ja nikad nisam izbačen iz nijednog realitija, iz 2 sam otišao. Iz jednog sam putem glasača protiv Maje Nikolić bio u VIP velikom bratu i to je to. Znači, kogo, ja sam, znači, reality sutra potpisujem da se emituje posle 11 ili 12 i da ne može niko da učestvuje koji ima kriminalni dosije. I to je to, brat. A ne da se nazivaju ljudi legendama Dorćola, Zvezdare, Zemuna, brate, Surčina, da budu heroji, a onda vidi kako, onda vidi neki klinac, vidi jebote, sve devojke su oko njega, u centru pažnje, glavni. Jebote, ja ako odem u školu i možda upucam nekog mog vršnjaka, izaći ću za 5 godina, 10, pa ću ja da budem glavna faca u Beogradu. Znači, loš primer. Onda čovjek koji prevari ženu sa nekom promiskuitetnom devojkom ili prostitutkom u realu. Znači, ne možeš ako si prostitut. Znači, ljudi, jel shvatate vi ljudi da u svakom realitiju imate 2, 3, 4 ozbiljna i dokazanih prostitut? Ne može to. I šta mi onda radimo? Šta mi pokazujemo omladini i ljudima? Koji je to primer? Vau, wow, znači tako, što ću ja da idem u frizersku školu ili završavam ekonomiju, ja ću da uđem u reality da imam javno seks na televiziji, zaradit ću 60, 70, 100 hiljada, kupit ću sebi stan. Kad će moja drugarica frizerka kupi stan? Nikad. To je primjer. Onda dečko ono izgleda dobro, nema auto, devojke ga negotive, aha, treba da uđem, treba možda da ispucam par ljudi na ulici ili da uradim neku pljačku ili ne znam, treba da se istetoviram od glave do pete, možda i ovo loš primjer. Treba da se istetoviram kao Mikijev almanah i brate da pričam onako malo dikciju, da imam onu nadrndanu beogradsku i tako, možda da prospem nešto, da polijem nekog po glavi i brate mene će da zaprati 70.000 ljudi na... Loš primjer. Tako da sutra potpisujem odmah da, i da se zabrane svim Survivora. Ali evo, stvarno nije razlog ni TikTok, ni Instagram, ni Facebook, niti je kriv Željko, niti je kriv Peconi, niti je kriv Žika, Mika. To su... Ipak ti, da to toliko utiče na tebe i ti da odlučiš da, aha, sad ću da počinim krivično delo ili da imam seks na televiziji da bi bio aktualan, ti moraš da si malo luckast. Što ja i ti to ne radimo. Evo, ja kao muškarac koji stvarno imam sreće sa ženskim rodom, gotive me, nikad nisam imao seks u realitiju. Nikad. U životu. Znači, a kamoli da sam nešto napravio napolju, neko ludilo. Tako da ipak moraš malo da si sklon da padaš pod uticaj širih masa i medija da bi ti to uradio. Ne možeš da budu oni 100% krivi, ali krivi su dosta. Mi se borimo protiv nasilja, ova televizija, kako se boriš protiv nasilja, izbacio si nekog 3 puta, zoveš ga 17. put. Kako zoveš devojku koja je razbila Zoli glavu štiklom, brate, išla mu krv, ti je zoveš sljedeće sezone, daješ joj, koliko god ja da nju volim, daješ joj apartman, daješ joj tipa 2.500 € honorar nedeljni, brate, i kako se vi borite protiv nasilja? Ali ljudi kažu da nasilje postoji i napolje. Mi ćemo da pričamo o tome, ja ću vam pokazati. Evo, da, sad ću ti kažem, sve što se dešava u realitima, to je stanje društva, to se dešava ovdje u komšiluku.
Tako da na Dorćolu, u Skadarliju, u Zemunu, u Donjem Vakufu, u Brčkom, u Sarajevu, u Novom Pazaru, u Zagrebu, to je stanje društva. Da. Nemoguće da su oni 50 najgorih ljudi zvali u zadrugu. Ne, to je stanje društva. Danas 80% žena i muškaraca varaju jedni druge, kradu jedni od drugih, ne daju drugima da se viđa deca. Da. Brate, ne plaćaju, to je normalno, ne plaćaju... Ne da muškarac da viđa dete, pa mora da tuži... Ili, ako je, ili ja sam bio svedok ako je moćan muškarac i imućan da potplati sudske veštake, pa je jedna devojka s kojom sam ja bio izgubila starateljstvo nad svojom ćerkom, a odlična je majka. Tako da ima i s obe strane. Pa jeste. Tako da i jedan ozbiljan političar je preko jednog ozbiljnog advokata koji ima kancelariju na Dorćolu zabranio svoje ženi i uzeo je starateljstvo. Da, da. Ali samo o tome se ćuti. Ali žena viđa dete? Ma viđa ga, da. Ko što ga viđaju muškarci? Aha, znači obrnuto. Obrnuto, naravno. Tako da ja sam bio sa jednom devojkom koja je bukvalno bez ikakvog razloga oduzeto starateljstvo. Samo zato što je čovjek nebitno, puko desetine hiljada evra, imao kao stalno zaposlenje. Znači, znaš ti kad se majci uzima dete? Kad je dokazana prostitutka i narkomanka. I tad možda ne. Tako da može, dosta političara je oduzelo starateljstvo svojim ženama. Samo o tome se ćuti, ali nema veze. Da li je to pravedno da se radi? Da li normalan ništa nije, može to da ništa nije pravedno. Da li normalan muškarac može to da radi? Pa ne. Na muško strane, da oduzima žena... Ali šta je meni normalno, nije normalno tebi. Šta je tebi normalno, nije normalno njima. Šta je normalno u Kongu, nije normalno u Srbiji i obrnuto. Tako da šta je danas, šta je to biti normalan? Da. Za mene je to drugo nego za neke druge. Znaš, meni je normalno sad ako mi neko vređa devojku da mu lupim šamarčinu na sred ulici. A to za nekog nije normalno. Meni je normalno, ja ću da snosim rizik. Ja ću da odem u stanicu i kažem ja sam mu lupio šamar i opet bi mu lupio. Ali to sam ja, šta je normalno, šta je meni normalno da ustajem u petu. Ja ustanem u pet ujutru i upalim se na internetu i ljudi kao a vidi ga kolike su mu zenice, nije spavao. Odmah misle ovaj pijan, drogiran. A ja legu u 11. I 15 godina ustajem i svi znaju od velikog brata da ustajem u 5-6 ujutru, ali ljudi imaju predrasude. Istetoviran, aha, vidi ga. Evo jutros, juče sam upalio u 6 ujutru TikTok, 20 komentara, vidi kolike su ti zenice, nisi ni spavao. E, brate, a ja ustao u 5. Tako da, odvratna jedna sujetna, jadna i bedna sredina, ovaj Balkan. Baš sam juče napisao, ovde se ljudi drže zajedno kad NATO bombarduje, kad su poplave i sad kad su ubistva, a od ponedeljka idemo Jovo na novo, kum kumu, pegla ženu. Na krv, zube na zube. Kum kumu, pegla ženu, brat ne priča sa sestrom oko vikendice od 5000 eura nasledstva, drug druga laže, vara u poslu. Tako da sve to licemer je jedno, kao juče su, ovi što su šetali juče, pa oni su više šetali jer su protiv predsjednika nego zbog pucnjava. Kazali, pričali su svar... Naravno, mnogo ste jadni, oni mnogo. Oni su protiv nasilje, ali oni su apelovali nasilje protiv predsjednika. Dobro, ali mi smo svi protiv nasilja, što ja moram da šetam? A kako su protiv nasilje, ali apeluju nasilje protiv predsjednika? To je... Daj, to je tako jedno smiješno, sve se politizuje i sve. Da. Ja ne znam, okej, brate, loše se živi, skupo je, uvek će se loše. Shvatite da smo mi zemlja koja je 100 puta ratovala. Znači, ne možemo mi da se merimo s Kanadom i sa Australijom koje nisu nikad ratovali, s Amerikom. Znači, ovdje će uvek da se loše živi, ali činjenica je da se živi bolje nego ikad, ja mislim. I da su nam ulice i fasade lepše, i da na scene, i da nam je bio Macron, Putin nam je bio 3 put. Tako da, ono, ja nisam nikad u životu glasao, mene to ne zanima, ja sam ubeđen da je namešteno. Ali, ubeđen sam da je namešteno, nikad me neće. Ali, brate, činjenica je da ima više stranaca, bolje se, malo se bolje živi. Pa evo ti voz za Novi Sad, evo ti autoputevi, evo... Znači, brate, postoje dokazi i oni i dalje idu i nije ih sramota da koriste masovnu pucnjavu, brate, da oni koriste protiv predsjednika, brate. Da.